pizza! Pičku materi! Ćeš da se subscribe-uješ? Ovdje klikni! Ovdje! Ovdje! Pozdrav svima, treba sa vama, danas naručujemo iz Sen pizzerije. Pre nego što krenemo sa naručivanjem, mali osvrt na prošlu epizodu kada smo naručivali iz Chickenera. Bilo je komentara, piše 150 grama, ne možeš da očekuješ toliko, meso kalira, gubi na težini, to je mera živog mesa. Pitam ja vas, što to oni ne istaknu? Postoje restorani koji to istaknu, piše gramaža pre termičke obrade. Ovako piše pljeskavica, 180 grama, kupac očekuje 180 grama, isto kao kad naručiš, ne znam, picu 32 cm, očekuješ picu 32 cm, ili staviš očekivanu gramažu, ili staviš pre termičke obrade. Eto toliko, ajmo na naručivanje. Sen je prvenstveno pizzerija, tako da prvo naručujemo picu. Naručujemo preko mobilnog, pošto mi je laptop na servisu. Prvo ćemo da naručimo quattro stagione. Mislim da je quattro stagione najbolji izbor ako hoćemo da testiramo sve posebno. Ako hoćemo lepo da ostavimo ukus. Veličine 24, 32, 42, 52. Uzimamo od 32 cm, to je 640 dinara. Uzet ćemo još jednu picu, nek to bude ovo njihova The Saint, kečap, kačkavlje, šum, kužiška, pršuta, kulen, kajmak, jaje, pečurke, origano i masline. 24 cm, 510 dinara. Uzet ćemo nju, ona je namjena. Ovo mi je zanimljivo, obroci u posudi. U svaki od obroka ide i lepinja, tartar, pomfrit i sok. Karađorđeva pileća šnicla, 400 grama je 700 dinara. A ako nije u obroku, onda je 340 dinara i isto možete da birate tartar. Što bi značilo da su sok i pomfrit 360 dinara. Sad ćemo provjeriti. Dobro večer, samo jedno pitanje, pošto naručujem preko kompjutera. Samo da vas pitam, koja je razlika između Karađorđeve pileće šnicle u obroku i posebno? Jesu one obe 400 grama? Jasno, jasno. Hvala puno, hvala puno. Prijetno. Ako naručite u obroku, dobit ćete 2 mesa i to je 400 grama, a ako naručite posebno, to jest u lepinji, dobit ćete samo jedno meso. I sami birate priloge, a vama dobijete gratis pomfrit i gratis sok. Znači, postoji razlika. Mi ćemo uzeti, znači, obrok u posudi, Karađorđeva pileća šnicla, birate sok, mi biramo Fantu, dobijete limenku. Imaju veliki izbor palačinki, slane, slatke i pohovane. Probat ćemo i slano i slatko, to jest i pohovano i slatko. Uzet ćemo pohovanu The Saint palačinku s piletinom. Ona je 280 dinara. Imate da izaberete da li ćete jedan komad ili 2 komada. A od slatkih ćemo uzeti, imaju palačinku Milku i palačinku Kinder. Nek bude palačinka Milka. To je to, evo šta smo naručili. Quattro stagione, 32 cm, Saint 24 cm, Karađorđeva pileća šnicla obrok, pohovana Saint palačinka i palačinka Milka, sve ukupno to je 2330 dinara. I kažu da ih očekujemo za 60 minuta. Klopa je stigla, bilo im je potrebno 35 minuta. Tartar sosevi. Sve je stiglo u stiropornim kutijama, ovo su postavljene palačinke. Evo je lepinja koja je stigla iz Karađorđevu šniclu. Salvete i flajer u najlonskoj kesici. Tu je i 2 para pribora i jel te 2 kutije kartonske s picom. Prvo menjamo temperaturu sve. Evo izmjerili smo temperaturu klopi. Fora kod piće, oni kupuju to piće na trafikama ili prodavnicama gdje već stignu usput, tako da nije relevantno uopšte ocenjivati restoran po temperaturi ove fante. Krećemo prvo sa velikom picom. Temperaturu smo merili na početku, temperatura quattro stagione 47,5 i prvo što ćemo uraditi, premerit ćemo koliko je dugačka, odnosno da li je 32 cm. Znači pizza je otprilike nekih 30-31, u svakom slučaju nije 32. Sad, pošto smo naručili quattro stagione, probat ćemo od svakog dela pomalo. Jedna strana pečurke, jedna strana peperoni, jedna strana šunka, jedna strana kačkavalj. 4 godišnje doba, jel te? Testo je rekao mekano, vidim da ima puno pelata. Sad ćemo probamo prvo deo sa pečurkama. Testo mekano, natopljeno kačkavaljem. Cijela pizza je posuta origanom. Ivica nije hrskova, nije tvrda, znači cijela pizza je mekana. Prelazimo na parče sa šunkom. Klasična šunka, tako reći pizza šunka. Bukvalno 2 lista te šunke, opet puno pelata naravno po cijeloj pici i puno kačkavalja. Idemo na deo koji je
samo kačkavalj. Bogato kačkavalje. Čini mi se kao da ima više vrste kačkavalja. Ne rasteže se toliko, nekako je suvljiv, ali je ukusno. Idemo na deo sa peperonima. Dosta peperona, to jest kulena. Malo je ljuto. Testo nije mnogo debelo, nije ni od onih tanjih pizza. Mogu reći da je ukusno, ne najukusnije što možete da naručite u Beogradu, jel te? Idemo dalje, Saint pizza. Onda bi trebalo da je 24 cm. Prvo što merimo je prečnik. Trebalo bi da je 24 cm. Znači prečnik pizza je negdje oko 22-23, opet nije 24. Ovdje je temperatura ista kao kod prošle pice, 47,5 stepeni. Ovdje je sve nekako u neredu, malo su ovi sastojci skliznuli. Od sastojaka pelat, kačkavlje, šunka, pršuta, kulen, kajmak, jaje, origano. Pa da probamo. Parčići nisu baš najbolje isječeni. Sve sa pice otpada, ali je baš ukusna. Osjeća se i jaje, osjeća se i kajmak, svuda je pršuta, šunka, svuda je kulen. Vjerovatno je zbog toga ovako u neredu, ali zato ima mnogo bolji ukus nego quattro stagione. To je bila ukusna The Saint pizza koja je bila u neredu. Idemo dalje. Sljedeće na redu nam je Karađorđeva šnicla, odnosno dve Karađorđeve šnicle koje bi trebalo da teže 400 grama. Pomfrit koji smo dobili gratis i tartar sos koji smo dobili gratis. Dobili smo dva tartar sosa u stvari gratis. Karađorđeva šnicla je jako topla, 61,5 stepen. Mi ćemo prvo izmjeriti težinu i vidjeti da li one stvarno teže 400 grama. Težina ove dve Karađorđeve šnicle je 470 grama, što znači prešle su 400 koliko je trebalo da teže. Mi ćemo ih raseći na pola. Kajmak curi na sve strane. Zašto ima kajmak, dobro je. Bogato punjena kajmakom, lepo pohovana, taj poh nije mnogo debeo. Taj sloj mesa jeste debeo, evo možete da vidite. Pomfrit koji smo dobili uz Karađorđevu šniclu do duše nije toliko topao. Probat ćemo sada njihov tartar sos, prvo odvojeno. Standardan tartar sos, u Chicken Airu je bio malo bolji možda. A sada ćemo probati Karađorđevu šniclu sa tartar sosom. Naravno, to je kombinacija koja ide. Lepinja također vruća, zakrivena susavom. To su bile dve ukusne i lepe Karađorđeve šnicle, bogato punjene kajmakom. Ovo je porcija od koje bi mogle da se najde dve osobe. Mi prelazimo na pohovanu palačinku sa piletinom, The Saint palačinku. Na sajtu nisu naglasili koliko ona treba da bude teška, ali ćemo u svakom slučaju izmeriti. Pohovana Saint palačinka 370 grama. Temperatura pohovane palačinke 53,5 stepeni. Sečemo je na pola, sad ćemo ih probati. I ona je bogato punjena piletinom. Unutra je nešto kao pileća salata, sve je bilo meso, jako tanak poh. Uz nju možete da naručite tartar sos, mi nismo, ali pošto ga imamo od Karađorđeve šnicle, sad ćemo ga probati u toj kombinaciji. Siguran sam da ide super jer je tartar sos napravljen za piletinu. Naravno, odlično idu. Ja bih vam predložio da ga uzmete sa tartar sosom jer nekako dosadan ukus, odnosno nespecifičan ako uzmete samo piletinu, ali je lep. To je bila pohovana palačinka, punjena piletinom i još nekim mlečnim proizvodom vjerovatno. Tako da je tu unutra pileća salata, tanak poh, jako ukusno. Prelazimo na Milka palačinku. Dobijete jednu palačinku koja je urolana. Prvo ćemo izmeriti da vidimo koliko je teška uopšte palačinka. Palačinka je teška 180 grama. Ovdje je temperatura 46,7 stepeni. Testo ove palačinke baš i nije mekano. Možda se malo ohladila. I stvarno autentičan ukus Milka čokolade. Radim se da stvarno tope Milka čokoladu na set i da je stavljaju ovu palačinku. Jako dobro filovana i jako ukusna. Milka palačinka je sjajna. Ljudi, to je bilo sve od klopa što smo naručili za danas. Idemo na ocenjivanje. 35 minuta, pretpostavljam vreme dostave je bilo sat vremena, tako da za vreme dostave dajem ocenu 5. Cene su skuplje nego po sličnim restoranima, iako je klopa kvalitetna, cenama dajem ocenu 3. Pakovanju bih dao ocenu 5, sve što je bilo potrebno bilo je tu. Možda malo više salveta i da stvari budu obeležene, u principu to je to. Quattro stagioni, klasična pizza, jako puno pelate i kačkavalja, testo je bilo lepo, ukusno i mekano. Korica, to jest ivica, nije bila debela, ocena 4. Saint pizza je stigla u neredu, ali ova kombinacija je odlična i ovoj pizzi dajem ocenu 5. Testo kao kod prve pizze, a ukus mnogo bolji, sjajno. Karađorđeva pileća šnicla, puno kajmaka, debeo sloj piletine, tanak pohovani sloj, jako ukusno, ocena 5. Tartar je bio ok, pomfrit ne baš najbolji. Pohovanoj piletini bi dao ocenu 5. Zanimljiv ukus,
ne tako specifičan, u svakom slučaju jako puno mlevene piletine koje je kao neka pileća salata. I na kraju Milka palačinka, ocena 5, ovo morate da probate, autentičan ukus Noisette čokolade. To je to za ovaj video, lajkujte, subscribeujte, u sljedećem periodu nas očekuje još zanimljiviji sadržaj, a do tada uživajte.